Nemoguća misija. Misija počinje. Ćemo da im sređujemo gajbu. Da izaberemo namešte. Pazi, mora i neka tehnika da se ubaci u gajbu. Ajde ljudi, sređujemo gajbu, ajde. Marko sa prve pozicije javlja da je krenulo prema gajbi. Pažnje ljudi. Kako ste radimo vašem stanu? Ovo je broj 12. Broj 12, da. Ovo je moj stan. Ovo je naš stan. Dobro. Mi smo danas ušli u ovaj stan. Dobro. Čekaj. Pa gde si, beba? Pa gde si, Duso? Šta mi se radi, čo? Lici smo tati. Čekaj, ovo je moja klima, ja sam batila za ovu. Mi smo danas zašli da vidimo ovu klimu. A jel da? Baš je lepa. Za ne. Ne znam se života ima. Čuj, jeste mi, ovo neka zafrkancija sad? Sada ću se neko sami ostaviti. Mi smo jutro zašli ovaj stan. Kako? I mi smo jutro zašli ovaj stan. Vi ćete ovdje da živite sada. Pa to je baš lepo. I ovo ste kupili. Što? I u svoj paket koji sam ja platila. Šta se dešava? Ne znam. Nemam pojma. Ja stvarno ne znam šta je. Neka za frekancija, mislim, sve. Ne, pomere mi u tamo, neću se zrovom se kone ovoga mi... Čekaj, od koga ste vi kupili ovaj stan? Od... investitora. I baš Tijana Dapčević sad, kao slučajno ovde. Čekaj, bebe, nema praviš sranje, ono, sedi, smiri se, sačekaj. Nije mi jasno, sedi samo ti iz kurire. Smiri se, sedite. Smiri se, molim, sedite, molim se. Nisam više šakirao kada ste ušli u strašnje, htio se lakirati.
Gospođo ili gospođice, ja ne znam. Gospođo, sad će mi da. Moram doći. Mi smo podstanari bili godinama i kupili smo ovaj stan od gospodina, platili mu... Od kog gospodina? Od Svete. Znam. Konkretno 12. Da, 12. 12. Od Svete. A naša prezime stoji na vrati. Pa vidimo. Jel niste vi imao? Ja sam se zbunila pošto je 12. Mislim, ja sam birala parkić, ja sam birala kozike. Jo, sad će mi malo prijebeš. Ja sam dolazio da obilazim ovaj stan. Kad ste vi bili? Ma ne kako. Majka, maloletna deteta koja treba da zove gdje. Šta se uzbuđuješ sada? Šta, mislim... Pustite žena stati. Greška je jedan stan, je jedna zgrada, je nime s tima vani, zima zvano, nego me čudi. Kako ste mogli da uđete u stan koji... Ja se neću da ovako bude... Pa da, mi... Čovječ, mi smo danas ušli, znaš koliko smo puta dolazili u zgrada? Ja sam ovo bordo. Pa mi smo, mi smo tražili bordo. Dobro da nam se sve... Ja sam tražila. A ti tražili bordo? Smiriš na šta ti? Pa kako da se smirim, čovječ? Ne znam o čemu se radi ovdje. Ja sam smirala i ovdje, nego da bolje, zato sam smislila sinjaš u slugu. Smiri se, potiri se, sve ne znam. Ne, ja sam da pijem dvoje. Samo opušteno. Hoćete vi sok? Gdje si? Hoćete sok? Ja bi viski ako može, evo dođu dođu. Ajde, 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 života ti moga. Pa kako se zoveš? Pa koliko imaš meseci? Nemam još 4. O, tu mahala na tatu djeti. Is this the door? Is this made? Is this made? Is this the door? Sine, prvi dan ostanu ti je... Ovo samo meni može se desiti. Opušteno. Opušteno. Sve ćemo ja sretiti, sad ću ja, ne mogu sve to da znam, zaću Svetlanu, ženu njegovu, sve te na Tajlandu, sve te dolazi. Gdje sme ja se puši u vašem stanu? Nemojte, molim vas, zbog bebe. A ja? Mislim, jedino je napolje. Sa, opušteno. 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 To se zatečem totalno. Ko je? Bočnica. Nemoj da plačeš, majcu, nemoj da plačeš. Nemoj da vidi tete s televizije. Čekaj da te okrenem da gledaš. Jo, ne znam da se smijem ili da plačem. Ne znam televizije, ne. Ste se dogovorili da ima ti ovaj, kako se zove, trgledarijski to. Pa kako ćemo bez zavisnog soka? Koji ćete? Pa dobro ti imam deteta. Pa kako ću bez deteta, čovječe, tek treba da mi stigne i gomila stvari samo za njega, i pult, i krevetac. Čekaj, da to nije vaš trebi zavisnog soka, to smo danas gledali namoštvo. Naravno, naravno, i ovo je vaše, i ovo je vaše, i ovo je vaše. I komp je vaš, i to je sve vaše. I ovo je vaše. Ali sam ja platila za parket i ovo da se kreće. I ovo je moja klima koju sam ja platila. E, ja sam rekao, dogovorio se s njim klimu da mi ugradi, ja ne znam kakvu klimu, ne znam za... kako vaše klimu. Ne, ne, plaće Milo da dođe, sve ćemo da... Umaš. A izvijete ko je Milo? Moj suprug, Rapčević Milo. Rekao je da su 5-10 minuta lozi skupo. A ono opušteno. Ako je neko igrarija, mislim... Ko je igrarija? Jedino može neko da se igra sa mnom. A ja s vama ne mogu da se igram. Ajde, da će neko si igra s mojim četvoromesečnim detetom, samo da vidim to koji si igra, samo da ga vidim. Već par dana, već par meseci. Idi, molim te vidi ko je. Opet neko vidiš, zezar. Da? Nisam ona, nisam ona vaša. Jeste. Verli? Jeste. U noću. Vidi se, ja. Mama, i dalje ti želala? Pa, naručili smo danas. Jeste. Ja sam ovdje sam tre. Zvuči. Na večer. Šta nas ovi majstori, bro? Pa kuhinju. Šta će kuhinja? Uvijek to što kažeš. Joj, živaca. Posle ovoga što... On deće, ali sutra već. Sutra? Da. Da, sve se neša. Ma evo, sad sam izgubljen nešto, bre, nemam pojma, vidiš. Problemi neki, bez veze, sve o meni možete desiti niko više. Čekaj, pa nemoj molim te zbog njega, ajde da izađemo na hodnik. Daj, gajme ljube, života ti da ne se ne otvaraju vrata, molim te. Nek ide žena na hodnik, ide... Gde, ovde. I onako sam jedva zagrela zbog njega. Ajde da pokušemo napoje. Idite oboje na hodnik. To je tako. Izvini, molim te, stvarno. Hvala, prijedno. Doviđenja. Gdje zatvorim vrate? I hladno je unutra i... Vidimo se.
Da, izvinim, imam cigaru. Ne, nemoj da, da frustriram ženu, stvarno, ako je neko zezanje, da znam. Ti mene zajebavaš. Pa ne mogu ja tebe zajebam, ti si javna ličnost. Pa znam da mi liči kao da je neko zajebavanje. Znači, ja već mesecima samo čekam njih. Kojih njih? Ne znam da li si gledao, imala Pinku jedna emisija, Nemoguća misija se zove. Jes, gledao sam u zadnju s Radom Karadžićem. Prošle nedelju pre toga su Ognjeno Amišić upali u, ne znam, negde bio u kazinu nekom upala kao policija, pa kao racija, pa kao pucalo se, pa kao drž nedelj. Marinko Vačgolju u mom drugu su namestili skoro našli mu kilu kokaina u torbi kako se vraća. Mislim, spremni su na sve, tako da kako sam... Niste... Da, kako sam vidjela ovde Marković prvo što... Ali nije ovaj stvarno nikako zezanje. Mislim, zato što ne mogu da verujem prosto. Tijana Damčević mi ulazi u stan koji sam uzao, čekam 15 godina. Možda, možda su nešto permutovali, možda šestica vaša. Ko je vas pustio ovde, Ljuba? Nije Ljuba. Nego? Pera, Pera neki je otvorio vrata tu dole i mi smo ušli evo, danas. Evo kad je Ljuba ovde od jutra do mraka. Ljuba je sad otišao u četiru direkciju u Eminu. Ne znam Ljuba, ja znam sve tu, njemu sam platio ovaj stan još pre mjesec i po dana. Dolazio sam ja ovde, kako se mi smo, kako niko nije rekao, mislim. Dolazim ja, imam dizajnerku Jovanu koja dolazi često. Ja ću majke ubit nekoga koja je ovo zezanje neko, mislim, još ne mogu, mislim, ne znam što, što mi, šta ja, ne znam, ne razumem. Biće to dobro. Neka je greška u pitanju, nemoguće, mislim. Znači, kako sam videla, pazi, 12, znam već. Pa 12. Godinu dana, pazi, mi smo pre godinu dana uplatili ovaj stan. Konkretno ovo, 12. Zato što smo bili među prvima i došli smo u zgradu i bili u fazonu kao ajde da vidimo koji ćemo stan i došli. Ja sam insistirala da bude ovaj zato što ima lep pogled. Znaš kako je leti? Terasa. Znaš kako je leti? Pošto je ono, cijela ulica sa krošnjem od oraha. Znači divno. Insistirala sam da bude ova 12. Ja sam kao neka ženska, evo, pa sad daj ti mi, evo. Pa si se dolazi, gledam ovde Marković i vidim kako se zove ovo, šta mu dođe, cipelarnik ili šta. Dobro, da, to smo ono nešto danas. Ističe nam sutra rok, ovaj, na Zvezdari smo tamo postanari. A kako ćete živjeti čoveče bez grijanja, bez vode? Ma kako ćemo živjeti, pa ističe nam rok sutra, mislim to sve da... Da sve znam, ne pojma. Da znam da nema vode, pa znači, mislim kako ne znam. Stavili sjelice i to sve postavili. Kako ćete tu znaš da na agregat, agregat sve radi. Agregat koji puca na ove hladnoći već mesecima. Od kada su počeli ovi minus. Mi smo pre ovog stana uplatili, pre godinu i pol dana smo uplatili jedan drugi stan. I ovaj... Taj mi je čovek dužan, evo već godinu i pol dana mi je dužan pare. Zapalio je za pare. Kapiraš? I onda mene ovo ne iznenađuje uopšte, zato što sam obećala sebi, čekam ga još uvijek da mi vrati pare, obećala sam sebi da više neću se nervira. Tako da, mene ništa ne iznenađuje, svaka Milan dođe... Ja si zvala supruga? Dolazi iz Sombora, tako da je u putu, treba svaki sekund stigni. Pa nemate ugovor? Neki, jel nešto, jel imate ugovor? Kako, nemam ugovor, čoveč. Pa imam ja. Tu, ne, verovatno je neka greška, možda je šestica vaša, možda je ovaj gore vaš, pa, pa možda je pera permutova. Pa nisam kreten, mislim, znam da je 12 sam uzao, ja sam dolazio tu, nisam vas nikad video, zato kažem da mi je glupo i čudno i bez veze. Nije ti bilo čudno što je sve okrećeno u ovo bordo, pa onaj deo bordo, pa malo se razlikuje ovaj stan od ostalih i nisu svi parketi ovako. Ja nisu. Izrečen. Bio sam i ovim stanom i moja supruga je tražila parket. Taman? Da. Taman parket. Da. On će poludeti, ja. Ko će poludeti? Moram da uđem unutra. Pomislim, treba još da napravim čudo neko tu. Moje da... je ništa čudo, ljudi smo, srpi smo, da popušiš... govorit ćemo se. Ti gari pa ti uđeš, ajde. Ja se izvinjam što vam upada ovako u stan, ali... Ma nije to, da. Nije ni meni dobro, jebi. Ni meni nije dobro. Pa ti je, evo te, putice. Pa daj, šta se uzbuđuješ, pa ti je, evo te, mislim... Pa šta sad, šta radim sad? Se ubijem.
se znali nekog rana? Ona je zvala... Kad? Kaže mi da su joj zapalili za jedan stan već. Mislim... Pre godine i pol dana. Tako da mene ovo ne iznenađuje uopšte. Znači, meni ga više ništa ne može da... Pre godine i pol dana. Mene nisu nikad znali, nisam nikad kupio stan, ovo je prvi put da kupujem stan. Gde si ti? A nemoj da se uzbuđuješ, be šta ti je vrebo ti. Smiri se. Pošto ovde u našem stanu se uselio mladi bračni par sa bebetom. Imaju bebu od 3 meseca. Ja. U naš stan se uselio mladi bračni par, imaju bebu od 3 meseca. Da, 66, stan 12. Pa evo, sedim ovde sa ljudi. U naš... Pa evo imaju i namešta i grejalicu i... I evo sad su im kuhinju doneli, imaju i ovaj čiviluk. Forma ideal... Moja Tamare, jebote, šta ti je čoveč? A lavabo je do jaja, ako me pitaš, lavabo je super, ovo je naša. No da, pa dobro, ne, ona kaže lavabo, šta, naš je. Pa, ljudi su se uselili zato što žive kao podstanari već, koliko? 5 godina. 5 godina žive kao podstanari, tamo su isti za zvezdar i danas im je iste pripao. Ne, devo je, evo će mi, devo od 3 meseca. I ne tegi mi je prolo ovaj stan. Šta sam bio nenormalno? Dođi paš da vidiš. Zas. E pa ajde dođi pa ćeš da vidiš. U stanu, f***. Nemoj, molim. Aj čao, aj čao. Ajde lepo dođi, majke. Ali lijepo dođe, parkiraj se. Ja vidim muškarci. Pošto muškarci, pa nemam ja pojma. Dobro, ljudi su tu, ja sam tu, nigde ne žurim, ajde. Ne znam, evo, pokušavaju da mi objasne, meni ništa nije jasno. A čudi me kako Ljuga nije tu, tu je onaj drugi šef gradilišta. Nisam vam sačula, zbunjala sam i ja tu nešto sacije. Ali ko veli ništa, ne možda mi iznenadi posle... Ko veli ništa, ne sve da mi iznenadi. Pa, dobro, verovatno su permutu. Halo? Da. Ajde, e, ajde, molim te, ajde. Mi nazovi advokata, onog našeg što je radio. Pa nek me nazove na mobil. Ajde, jedi govno, znaš. Nek me nazove na mobil, molim te. Nisam, nazove ti. Da. Pa ne, pa mislim, ovo je stvarno sramota, evo. Ne, opušti se. Ne, halo. Advokata, zove. A, da. Ne, draga. Ja, sam više ne znam šta se... Suzim se s ovim što mi dođe pare već... Dobro. Ljubo, gde si majke ti? Ti ja najme. Gde si ti? Gaš, ajde. Ajde, ajde, zovite, zovite advokata, jer je ozbiljna stvar, jer neću ovo da radim. Da, ajde. Kad si bio poslednji put u... Pa valjda nije, ajde. Da. Da, ajde. Ajde, pičko. Nedelju dana nisi bio u zgradi. Koji Ljuba? Ljubo? Pa evo nek mladi bračni par s detetom je u stanu. Dobre, da. U mom stanu, 12. A koji Ljuba? Da. Ma, vi ste bre, svi na nekoj gudri. Kako se zove ovo što je vama dao ključ? Pera. Ko je Pera? Ljubo. Ko je Pera? Pa nemam ja reći, ja... Dobro, Ljubo. Vidim da... Šta? Pa ništa, šta će biti, bit će. Sad će... Ne moraš da dolaziš. U stvari, ne znam više, sad ću znam svetu svetima. Suprug nje će doći, advokat naš da vidimo o čemu se radi, pa mislim, ne znam ja šta da kažem ili uopšte.
A suprug, ovaj... On misli da ga zajebavam. Što ovde, svi misle da svi zajebavaju, samo će ja imparte dobio. Pa nije muškarci. Kakve veze muškarci sad imaju? Da pa neću sad da se svađa s to. A sve svaka druga me, me zajebava, ćemo da ima, jedi bre, govna. Izvini, deko. Izvini, sine, stvarno, emoče. Ti si muš, hvali. Čekaj da zovem sestru, da se svetim u ženu. Ne, a što si ti pališ sad? Ne, ti znaš... Okej, okay, palim se, ne palim se. Nije biti, neću da ne palim. Ne, tražili smo ovaj, puno stanova i eto se tako se jednom se de, desi... Opušteno. Opušteno, da. Sve opušteno. Opušteno, da je lopu uplatiš dva puta nešto i onda je opušteno. Svetlana? Ako je to tako. Pa gde si, bre, Svetlana? Evo me u svom stanu. Nisam dobro. Pa, ušla sam u stan i zatekla bračni par sa detetom koji se uselio u mojom. Znaš to? Mira. Pa tako, evo, imaju garnituru, lepu, crvenu, imaju dve stolice, imaju trpezarijski sto, imaju sve. Uključujući i moj parket, moju klimu i moje kupatilo, a? Pa verovatno je greška, ali čovek kaže da je pre mesec i po dana Sveti dao pare za ovaj stan, konkretno. Pošto je došao i video i rekao ja hoću ovaj stan i dao punu sumu. Tako je. Što nemaju nikakav ugovor, sad su zvali advokata, sad će advokat im dao. Ne, sad sve, sve, kako bi ti rekla, vezane su na ruke zato što je sve toliko vam. Kapiraš? Ništa, ajde, ljubi decu, zvaću te posle. Zvaću. Važi. Ajde. Ajde, čao. Evo te, ja zovem njegovu ženu, ali nema pojma. Alo? Pa ne mogu kad pričam sa Svetlanom Svetinom. Nema pojma žena ništa. Kaže, li imaju ugovor, sad su zvali oni. Pa evo, sad su zvali advokata njihovog. Pa kad, zašto me pitaš da li te zajebavam, šta ti je čovjek? Ovdje slanje malo viski te uvijek. Ajde, čao. Milanča, kažu joj da još uvek nemate ugovor za stan. Miran, Maj. Viđe, tete. Šta ne mogu? Tete se iznervira. Iznervirate se, tete. Molim. Dobro. Dobro. Ajde. Ajde. Ajde u pičku materina. Pa sad će advokat doći, doneće naš ugovor i sve je bio. Da rešimo tu... Ljudi imaju ugovor, sad će da ih dođe advokat sa ugovorom. Evo za 5-10 minuta stiže. Kažete meni... Ne, ne, se trebamo, da ima... Mi za malo. Volim. Ti ti kameru? Jesu. Pa dajmo. Ajde, dođi malo mene, ja volim mene. Pa gde si, da, gde? Ne ću ti ja ništa. Ništa. Ništa ti ja neću. Opušteno, bre. Šta ti je, pa ne možeš da mi pobegne, ni meni taj... Ne može on se osnovati. Ne liči meni to na njega. Na svetu mi to ne liči, ko što sve je tamo mnogo normalno. A, možda vi poznajete bolje njega, ja ga baš ne poznajem. Nego sam preko brata uspeo da dogovorim i da dam pare. Ljubo, ovde su neki ljudi se uselili. Pa eto, došli su, ljudi, kad ste došli? Jutro su došli. Jutro su došli, evo sad im je malo pre forma ideale kuhinja stigla. Ajde, sad je u auto i došli. Da, odmah, ajde. Ajde. Ćao.
A ko je Ljuba, jebate, mislim? Ljuba je šef gradilišta koji je... Ja ne znam Ljuba. ...sebi dao odmor, razumeš, i otišao u Banovce kući. Pošto iz Banovca čovjek. Vuk! Vuče, dragi, pa li ti Vuče, dragi? Mać, to ti je te stranici. Ljubavi, majke. Evo, poznat će je baš super. Dobro, mislim, ni ti nisi kriv, ni ja nisam krivio. Evidentno neko treći kriv. Nemoj, a znaš kako, mislim... Ne znam što da kažem, ti možda imaš puno para, ja nemam toliko para, ja bih da se zajebao. Ja imam puno para. To što bi ljudi živi tu zabavu svi? Pelače smo... Sko znam. Emitujemo se na televizoru i odmah imamo pare. Ma te bre, kakve pare bre? Para, no, znaš ko ima pare? Znaš ko ima pare? Narodnjaci su imali uvek pare. Za vreme stare Jugoslavije, odnosno... Pa nisam teo da te vređam ništa, nego pričam je bih, šta? Mislim, da kažem. Presno su ti, ređit ćemo šta ne mislim, nemoj. Nemoj se da to da molim. I da ima para, žena ima pravo da ima para. Joj, da, možemo se, od kad se znamo, se učimo, nećemo da živimo. Mi ćemo se vratiti još večeras tamo gde smo postanari. Ne, ti se nećeš vratiti, ako je sad ovo, mislim, bez ljutnja. Ne. Ja ću se vratiti pod mamom. Dobro, ti ćeš se vratiti, ajde. Ti, ja sam uvijek za sve budala, jebi. Koliko nemate stvarno, mislim, realno, vi imate ugovor, ja imam ugovor ovdje, nešto se desilo, nešto, neko je nešto... Jana, ti je na nas zesa, kad ste idemo na Banovo brdo kod nje. Jeba vam se, koliko da živimo. Stvarno nemate gde da budete, dok ne dođe sreka, dok su to majke mi dođe. Hvala ti puno, ne, mogu se... Imam jednu sobu gde možete da se skockate. Ma shvataš da 5 godina pokušamo da dođemo. Dobro, evo, i vi imate stan svakako pošto ste ga platili, ali ne možete da imate ovaj stan koji je moj. Koji će da ovo? Bice. Da? A ti si, pa ajde. Ajde, uđi. Dobro večer. Pravnica naša. Ja sam ti pravnica. Vi jeste vrska sa sobom? Ja sam sa advokatska kancelarija Jovanović. Sledi, vidi. Nije strašno, ja ne. Evo, vidi. Ne znam gde staviš. Pa dešava se. Dešava se neka zebancija. Sad ti objasni... Sad ti objasni nama, ti si na zastupnik preko... Vi nemate papire u stanu. Ali nemamo papire u stanu. Pa neću da kada mi je. Pa nemamo. Neću tebe. A jeste vi isto kupili ovu zgradu? Da, da. Kupili smo i mi i ona isti stan. Ja sam došla... Mi kažemo da nije stan kupili, ona kaže da je stan njen. Možda je to... Samo sam došla da vidim kako je bilo lavabo. Zato sam došla. A da nije neka greška u... Kako ste ušli u stan? Danas. Ste danas ušli? Ma danas smo ušli definitivno, ušli smo 10 puta do sada. Pa ste vi tražili da se stan ovako uredi? Da. Ja sam tražila da se stan ovako uredi. Mislim, možda izgleda smešno, ali imate ti da nije smešno uopšte. Milan je otišao kod papira od stana. I on će ih sad doneti? Da. Pa ništa, ajde da vidimo onda kada dođu papiri od stana i da sačekamo advokata da donese papire. Čekaj, mogu da postavim dva istovetna ugovora za isti stan? Dva stana, broj 12. Možda su greške... U Francovoj ulici, broj 66. Ljudi koji su radili, ali ne znam. Pa, sad ću da istražujem ko je ulazio kad, to uopšte nije bitno. Sada, nego... Ne, ali bitno je ako se ispostavi da ste dobili na neki volšeban način ugovor za ovaj stan i... Na volšeban način dok smo na najbolji... A što nije došao gospodin advokat? Redovni. Ne znam, ja sam bilo u blizini, zvao me da pitam gde sam. Da me pita gde sam. Ja sam njega zvao, on kaže, on dolazi, jebote. Čije ovo stan, brate? Kako čiji? Naš? Naš, a? Vecko, pokaži joj čiji ovo stan. Pokaži joj ugovor. Gde je tvoja torba? Moje? Torba, gde ti? Ajde da si igramo majmuna. Ja ću da budem majmun, a ti... Tira, molim te, okreni se, ovo je nemoguća misija. Pa jebam, kako je bilo, počeo od samog starta. Misija je završena. Gde su vam kamere, bre, majmuna? Nemamo, ne si imamo. Gde su kamere? Jel da su ovde? Evo, ovde, da, ne, ovde.
Milan. Jeste s njim sve vreme na vezi. Milan. Jeste ili on deo ovoga? Ko je Milan? Ko je Milan? Ko je Milan? Moj muž. Ne. On nema pojma. Ne. A ona sa Vida sa Orgo. A ništa mi nisi javljali, ja sam tu tamo da, dok me zovu da se ne čeka. Pa nikad sam znala, ja sam znala... A nema se ljutiš? Da se ljutiš. Ne ljutim se. Ovo je gajba, ne vriti. Smrlimo se. Ali sam znala, sam je stvarno. I ova forma ideale ima da mi napriši. Dobro. Ne imamo pesmu. Lepo, pusti. Stara, nema. Od samog starta sam znala što vam kažete. Odlično. Ali ste čuli kad sam... Jeste čuli kad sam ušla? Gde su kamere? Ja sam čula. Čuli smo. Odmah čim sam ušla sam znala. Gde ćeš ti ušla? Ali ti me gledaš. Jel mogu sad da pušim ti? Moje. Ko ne je tvoje gađa? Gde je tako kao bebe?